Knjiga Isusa Navina, glava šesta. A Jerihon se zatvori i čuvaše se od sinova Izraeljevih. Niko ne izlažaše, niti ko ulažaše. A gospod reče Isusu, evo dajem ti u ruke Jerihon i cara njegova i junake njegove. Zato obiđite oko grada svi vojnici, idući oko grada jedanput na dan. Tako učini šest dana a sedam sveštenika neka nose sedam truba od rogova ovnujskih pred kovčegom. A sedmoga dana obiđite oko grada sedam puta, i sveštenici neka trube u trube. Pa kad otežući za trube u rogove ovnujske, čim čujete glas od truba, neka poviče sav narod iza glasa, i zidovi će gradski popadati na svojem mestu, a narod neka ulazi svaki na premase. Tada Isus, sin Navin, dozva sveštenike i reče im, uzmite kovčeg zavetni, a sedam sveštenika neka nose sedam truba od rogova ovnujskih pred kovčegom gospodnjim. A narodu reče, idite i obiđite oko grada, i vojnici neka idu pred kovčegom gospodnjim. A kad Isus reče narodu, sedam sveštenika noseći sedam truba od rogova ovnujskih, pođoše pred gospodom i zatrubiše u trube, a kovčeg zaveta gospodnjega pođe za njima. A vojnici pođoše pred sveštenicima koji trubljahu u trube, a ostali pođoše za kovčegom, idući trublja u trube. A narodu zapovedi Isus govoreći, ne vičite i nemojte da vam se čuje glas i ni jedna reč da ne iziđe iz usta vaših do dana kad vam ja kažem, vičite, tada ćete vikati. Tako obiđe kovče gospodnje oko grada jednom, pa se vratiše u oko i noćiše u okolu. A sutradan usta Isus rano i sveštenici uzeše kovče gospodnji. I sedam sveštenika, noseći sedam truba od rogova, ovnujskih, iđahu pred kovčegom gospodnjim. I idući trubljahu u trube, a vojnici iđahu pred njima, a ostali iđahu za kovčegom gospodnjim idući trublja u trube i obiđeše oko grada jednom drugog dana, pa se vratiše u oko i tako učiniše šest dana. A sedmoga dana ustaše zorom i obiđeše oko grada isto onako sedam puta. Samo toga dana obiđoše oko grada sedam puta. A kad bi sedmi put da za trube sveštenici u trube, Isus reče narodu, vičite, jer vam gospod dade grad a grade da bude proklet gospodu i što je god u njemu. Samo rava bludnica neka ostane u životu i svi koji budu kod nje u kući, jer sakri poslanike koje bija smo poslali. Ali se čuvajte od prokletih stvari da i sami ne budete prokleti uzevši što prokleto i da ne navučete prokletstvo na oko Izraeljev i smetete ga. Nego sve srebro i zlato i posuđe od mjedi i od gvožđa neka bude sveto gospodu, neka uđi u riznicu gospodnju. Tada povika narodi za trubiše trube i kad narod ču glas trubni i povika iza glasa, popadaše zidovi na mestu svom i narod uđe u grad, svaki naprema se. I uzeše grad i pobiše kao prokleto oštri mačem sve što beše u gradu i žene i ljude i decu i starce i volove i ovce i magarce. A onoj dvojci što uhodiše zemlju reče Isus, idite u kuću one žene bludnice, izvedite nju i sve što je njezino, kao što ste joj se zakljali. I otišavši oni momci što uhodiše zemlju, izvedoše ravu i oca i mater i braću joj, i što god beše njezino, i sav rod njezin izvedoše, i ostaviše ih iza okola Izreljeva. A grad spališe ognjem, i što beše u njemu, samo srebro i zlato i posuđe od mjedi i od gvožđa metnuše u riznicu doma gospodnjega a ravu bludnicu i dom oca njezina i sve što beše njezino ostaviše u životu Isus i ona osta među do danas, jer sakri poslanike koje posla Isus da uhode Jerihon. I u to vreme prokle Isus govoreći, proklet da je pred gospodom čovek koji bi ustao da gradi ovaj grad Jerihon, na prvencu svom osnovao ga i na mezimcu svom postavio mu vrat. I gospod beše s Isusom, i razglasi se ime njegovo po svoj zemlji